kao što smo i pričali pre utakmice, sigurno da rezultat nije bio u prvom planu, ali posle toga možemo da budemo zadovoljni, da kažem, i rezultatom. Imali smo dobru kvalitetnu utakmicu, trebala nam je u pauzi za prvenstvo i drago nam je što smo bili mi deo ovog spektakla da je otvaraju stadion i što je baš to Spartak, pa da kažem tako, prijateljski klub i prijateljska grupa sa našim navijačima. Pa jeste, videli ste i sami sigurno da je lepo posle učestvovati uopšte na ovakvoj utakmici, a mislim da smo mi i na terenu pokazali da možemo dobar fudbal da igramo. Na kraju smo mogli da pobedimo i da izgubimo, mislim da je rezultat bio najrealniji, tako da sad već zaboravljamo utakmicu, okrećemo se prvenstvenoj utakmici, to nam je najvažnije, a to je sledeća utakmica u Kruševcu.